Prvo što ću raditi, 8 većih listova lovora izmrviću u činicu. I ovako izmrvljene listove sipaću u teglu. Zatim u teglu sipam 300 ml vode. Trebaće mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću staviti teglu. Zatim ću sipati vodu u šerpu. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, malo smanjite temperaturu i pustite da se kuva pola sata. Tinktura je gotova i izvadit ću teglu iz šerpe. I sada ću ovako ostaviti da se tečnost ohladi. I kada se tinktura prohladila, procedit ću je u drugu teglu. I na kraju poklopite teglu i ovako tinkturu čuvate u frižideru. Sada ću vam pokazati kako se koristi tinktura. U jednu čašu sipate 1,5 dl vode. Zatim ćemo sipati 3 supene kašike tinkture. Zatim ću dodati malo limunovog soka. I dodat ću kašičicu meda. Pa sve to lepo promešati. I ovako pripremljen napitak pijete 5 večeri za redom pre spavanja i onda napravite pauzu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!